Dobro, da čujem. Čija su kola ukradena? Njegova. Gde su vam nestala? Ispred prodavnicu za cipele Tip Top na Obiliće Velec. Njega pitam. Marka vozila, registarski broj. Kombi LE 152141. Šta je s tobom, čoveče? Jesi li ti normalan? Normalan sam i ja sam u stanju da odgovaram na pitanje. Šta, njega da pitam, a ti da odgovaraš, jel? Pa jeste, pošto on ne je u stanju da razgovara. Šta je? Jel muta? Ne, ne mutav, nego hoću da kažem da uopšte nije u stanju da odgovara na pitanje. Čekaj, šta si ti njemu? Sestrić. On je na mene ujka, ja sam sestrić. I? Zašto ne može da govori? Zato, druže, što je on pod šok. I on se je potreso i uopšte nije u stanju da razgovara s ljudi. To hoću da kažem. Jel možeš ti da odgovaraš na pitanja? Mogu. On može, ali hoću da kažem da će da bude nepovezano. Ja predlažem da njega pitujete, ja da odgovaram, a da on to potvrđuje sa glavom, da klima... Slušaj, čoveče, je li on ovde oštećen? Ma, jeste oštećen je. Mi smo u stvari oštećeni obojica. Ali vi ste u pravu, druže. Ujutro je oštećen malko više. Da se izrazim, on se više psihički se oštetio. Tako da od njega korist nema za razgovor. Sedi. Pa, dobro. I ćuti. Važi. Da čujem. Šta se dogodilo? Zovem se Stojković Žitomir. Rođen sam u selo Stajkovce od oca Trpimira i majku Persidu. Cel vek radeo sam kao stoka. Zakon poštujem. Porezi plaćam. Stani malo, stani malo. Pre 17 godina prodao sam njivče zvano Oranje i kupio polovan kombi. Pređi na stvar. Aha, prvu krađu imao sam na vašaru konopnicu. Kad sam čekao red pred crkvu, izvukoše mi novčanik iz zadnji džep od pantalone. Od tad ga nosim u sako, obezbeđen sa zihernadlu. Al ne pomaga. Slušaj, Žitomire. U kafanu, kod detelim sa četiri lista, dok sam jeo pasulj, pozadi leđa, od čivilu, ukradoše cel sako, sa sve novčanik i zikernadlu. Pređi na kombi, čoveče, kombi! Kombi! A, kombi? A na kombi su prešli oni, čim sam ga kupio, odmah su mi ukrali brisači. A na svadbu u Vlasotince, kad sam u svojstvo kuma vodio kolo u hotel, ukrali mi četiri točka sa četiri ganc nove gume i ostavili ga na trupc. Žitomire! Eto, od tad ga vozim na ćelave gume, samo da me ostavi na miru. Daj, čoveče, da radimo posao, da radimo posao! A koji te sprečava? Za koje plaćam porez? Cel vek džepare ovu i moju sirotinju. Nijednog niste uvatili. Nijednog! Vatamo mi njih, prijatelju, vatamo, vatamo. Vatate, vatate. Koga ste uvatili? Mene ste uvatili kod Aleksinac. Naplatili mi kaznu zbog što nemam retrovizor koji su mi odšupali dan da nije. Šta je ovo? Na buvljak mi ukrali cipelu. Ja uapšen. Saslušavam ko roda na jednu nogu. Šta hoće ovaj čovek? Hoću da se obesim. Ako mi ne vrnete kombi, ću prodam ove cipele. Ću kupim 5 kila bezolovan i se polijem, zapalim pred skupštinu, pred kamere, da se oslobodim od ovaj život u koji samo plaćam porezi, računi, kazne i rampi! O čekaj bre, uče, smiri se. Ajde, bome ti! Sedi dole, bre, sedi. Dobro, bre, hajde. Če da ga umati? Dobro! Daj ti objasni, ja ovo ništa ne razumem.